sednici Skupštine grada se tiču prvo, zbog čega je sazvana uopšte vanredna sednica, zbog tri tačke, a drugo je zbog čega nisu definisane visine nameta dve odluke. Prvenstveno smatrali smo da nema razloga za sazivanje vanredne sednice, pošto je očigledno da zbog ove tri tačke mogli smo doneti odluku za dve nedelje kada će biti održana redovna sednica. S druge strane, ja sam stavio znanje da se s ovom odlukom kasnije, ako se uvode nove obaveze, nove namete i dali prema bilo kome, to je treba da se donese prije usvajanja budžeta za 2017. godinu, a ne nakon usvajanja budžeta. Očigledno da je dosta ozbiljna konfuzija u povođenju lokalne samouprave i zbog toga dolazimo do ovakvih situacija. S druge strane, mislimo da je trebao da se da okvirno da koliko će biti visina tih novih nameta koji će se uvesti našim privrednicima i našim privrednim subjektima, jer to nije svejedno. I smatramo da lokalna samouprava ništa nije uradila po tom pitanju, da novih 700 miliona dinara koliko je poslednje 4 godine preusmereno u republički budžet, nešto od tih para vrati. Pošto se tvrdi da imaju dobru prohodnost prema republičkim organima, mislim da su mogli za 2017. godinu u budžet da vrate nešto transfernih sredstava i na taj način da ublaže taj pritisak koji će biti preko ovakvih odluka na privrednike i na fizička lica.